način sam dobio poziv u fudbalskog kluba. Kakav je Leota, zato sam prihvatio me i došao sam to, on se govori šta mislim o ovom klubu i o fudbalu kakav je ovdje u Bosni i Hercegovini. Ja ću sigurno nešto da promenim. Sigurno će fudbalski klub Leota da igra mnogo agresivnije i mnogo borbenije i mnogo disciplinovanije. I ono juče što su oni pokazali, pokazali su jedan deo toga koji bi ja možda bio zadovoljan kad imaju loptu. Međutim, mora da budu mnogo agresivniji kad protivnik ima loptu, mora da budu mnogo čvršći u duelu, mnogo bezobrazniji, se to mislim fudbalski tako. I da jednostavno Leotar bude onaj Leotar koji ja znam kao igrač, znači kad odlažiš u Trebinje, zaboravi na bodove. Bez discipline, zašto Nemci imaju onaj rezultat? Zašto? Zato što imaju disciplinu. Ako imaš disciplinu slačionice, imat će disciplinu treninga, imat će disciplinu igre. Ako nemaš ništa od toga, nemaš ništa. Nema igre, nema ništa. Nema šanse. Znači, ti taktički možda i postaviš kako god hoćeš, ako nema disciplinu, ako neće da tamo ode igra, da sam ja rekao, nema igre, nema rezultata. Ja mislim da oni su nešto pokušali, mislim da je to juče, ja nisam zadovoljan sa tim, pogotovo zadnjih 20 minuta, 30 minuta, oni to ne mogu sada ispoštuju, ne verujem da nisu spremni, sigurno, mislim da su premoreni, moje mišljenje, mislim da bi trebalo malo da se odmore, mislim da su puni treninga, pogotovo što su ove cijele nedelje radili jako, imali su dva treninga dnevno i oni su juče to odigrali, ali od toga što sam ja juče video, juče na utakmici, mogu da budem zadovoljan samo sa, za iznenađujući za vas, verovatno, znači za tu odbranu, na čelu sa Gomanom, koja je dosta dobro to odradila.